visok autobus pa treba da izvlači odozdo iz žepe. Ja sam general Mladić, ne bojte se ništa. Želim vam srećan put. Doviđenja. Dobar dan. Kako ste? Ovo nije dobro. Ja sam general Mladić. Želim vam srećan put, ne bojte se ništa, bit ćete bezbedno prebačeni do Kladnja. Srećno i doviđenja. Koliko je stara? Dobar dan. Kako ste? Ne bojte se ništa, ja sam general Mladić, bit ćete svi bezbedno za Kladen. Doviđenja. Dobar dan. Kako ste? Dobro, hvala na pitanju. Nije ovo dobra ni videla. Tako je. Ne bojte se ništa, bit ćete svi bezbedno prebačeni za Kladen. Ja sam general Mladić. Hvala vam. Doviđenja. Ja sam vašu decu spasio i vas, a vaši nisu našu 92. Živi bili, vidjet ćemo se mi ponovo. Srećno. Dobar dan. Kako ste? Znate li ko sam ja? Ja sam general Mladić. Dobro došli, želim vam srećan put. Bićete svi prebačeni bezbedno do Kladnja. Ja sam general Mladić. Dobro došli, želim vam srećan put. Bićete svi prebačeni bezbedno do Kladnja. I nemojte više da nam okrećete oružje na nas. Srećno vam bilo. Dobar dan. Kako ste? Ili vi znate ko sam ja? Ja sam general Mladić. Idete bezbedno za Kladanj, spusti ruku. Ništa se ne skirajte, želim vam srećan put. Dobar dan. Kako ste? Bićete prebačeni bezbedno za Kladanj, ništa se nemojte plašiti. Ja sam general Mladić. Želim vam srećan put i doviđenja. Dobar dan. Kako ste? Želili ste me vidjeti? Evo me gledate, ja sam general Mladić. Ićete svi bezbedno za Kladanj. Ne plašite se ništa. Želim vam srećan put. Doviđenja. Dobar dan. Je li vam vrućina mnogo? Njih snimi, ne mora smeti. Želeli ste dugo da me vidite, sad me gledate, ja sam general Mladić. Svi ćete bezbedno biti prebačeni za Kladanj. Želim vam srećan put i doviđenja. Ne bojte se. Dobar dan. Kako ste? Njih snimi sve redom. Evo, dugo su vam u meni pričali svašta, sad imate mogućnost da me vidite. Ja sam general Mladić. Ićete svi bezbedno za Kladanj, ne bojte se ništa. Želim vam srećan put i doviđenja. Dobar dan. Kako ste? Svašta su vam pričali do sada, imate mogućnost da me vidite. Ja sam general Mladić. Ićete bezbedno do Kladnja. Želim vam srećan put i doviđenja. Ne bojte se ništa. Nisam ja onakav kako su me pričali preko radija i televizije, jel tako? Ja vašu decu i vas spašavam. A naša deca su pobijena 92. godine u kanjonu Žepe. Doviđenja. Dobar dan. Dugo ste slušali o meni. Sad me gledate, ja sam general Mladić.
Među vama ima i vojno sposobni. Svi ste bezbedni. I sve vas prebacujemo za kladanje. Želimo vam srećan put i doviđenja. Živi bili. Nemojte vi vojno sposobni ponovo na front. Nema više oproštaja. Sad vam poklanjam život. Dobar dan. Dugo su vam o meni svašta pričali. Imate mogućnost da me vidite. Ti da ćutiš. Tvoje da voziš u gasi cigaru. Ja sam general Mladić. Među vama ima i vojno sposobni koji ste do sad na mene pucali. Svima vam opraštam i poklanjam život. Nemojte više dolaziti preda me na front. Sljedeći put nema oproštaja. Ja sam prema vama milostiv, a vi prema našoj deci niste bili 92. godine u kanjonu Žepe. Srećan vam put i doviđenja. Sve ćete biti prebačeni za klade. Imaš ti nešto da kažeš, stari? Nema ih. Kako zoveš? Šubaš Mehmed. Mehmede, gdje ti je bio i pamet u glavu. Mogli ste vi svi da živite ovdje, niko vas ne bi dirao, da se vaši nisu plaćali naših života i ulazili u naša sela. Srećno, deco, rastite u miru. Hvala. Dobar dan. Ja sam general Mladić. Svašta su vam o meni pričali, a evo smo se sreli. Ne bojte se ništa. Svima vam poklanjam život. Idete za kladanje. I živite u miru. Ne idite više pred dame i pred moju vojsku. Oproštaja neće biti. Sreću vam želim. Žao mi je što je do ovog došlo. Ali krivi su neki među vama. Ja ne. Sreću. Dobar dan. Evo, došao je dan da me vidite uživo, je li tako? Ja sam general Mladić. Ništa se ne bojte, idete svi za kladanje. Želim vam sreću i da više ne ratujemo. Doviđenja. Hajde, vidio. Kako zoveš ti? Asme, ne boj se. Sreću vam želim i ne bojte se. Sve će biti u redu. Dobar dan. Evo i da se vidimo. Ja sam general Mladić. Bićete prebačeni svi za kladanj. Poklanjam vam svima život. Vi ste nevini. Želim vam sreću, da se snađete u životu i svi da živimo u miru. Doviđenja. Dobar dan. Ja sam general Mladić. O meni su svašta vama pričali, je li tako? Poklanjam vam život. Idete svi u kladanj. Niko vas neće dirat. I želim vam sreću. I da živimo u miru. Doviđenja. Pamet u glavu. Ovo vam je napravio Alija i njegova banda. Vi dok je on bio u zatvoru, vi ste bili na slobodi. Kad je on na slobodi, mi smo svi u zatvoru. Doviđenja. Krećiš odmah. Dobar dan.